S obzirom da je leto i da još uvek ima vrućina, ja najviše volim da spremam pastu, jer sam na raznim putovanjima, ali ponajviše naravno Italija, koja je kolevka, da kažem, kako opere, tako i dobre paste. Naučila od svog profesora Joakina da je u stvari za dobru pastu je potrebno vrlo malo vremena i vrlo malo namirnica. Od one paste da ćete izabrati penne ili šta god, ili špageti, jel tako, na maslinovom ulju malo belog luka, s tim što se beli luk onda mora da izvuče, da ne bi pocrneo, paradajz koji se samo isecka na kriške. To pustite da se lepo izdista. Dodate sitno papričice, bosiljka, soli, šta ko voli od začina. I verovali li ne, kad se to dobro ukuva, kad se dobro, onako da kažem, izdista, prosto paradajz pusti kao ulje. Znači, to nije više ni onaj čorbica od paradajza, nego se, kada se sjedini sa maslinovom uljem, dobije upravo taj šmek. Za to vreme skuvam pastu, iscedim je i ponovo vratim tamo gde se već pružilo svo to povrće. Tu, kad ko šta ima u kući, može da dodaje i tikvice, i plavi patlidžan, što kaže ono, pustiš sebi na volju. A to i volim da spremam preko leta, zato što to moja porodica, volim da kuvam. Dešava se da kada ustanem oko pola sedam, do pola deset već završim ceo ručak, s obzirom da imam, hvala Bogu, i dete koje ide u školu. A volim da, to sam naučila od svoje majke, da i prosto moje dete odrasta uz domaću kuhinu.